Puc, puc, uveche priruci, pravi ukusi, žepati i zvuči. Puc, puc, tako dobro zvuči, i svaki kusta sada glasno buči. Puc, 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 zvuči zabavno. Dobre pesme, muzički nadprosek, Ljuba Rušo i Zora Rambosek. Još nam samo ale fale, nema leba za budale. Novi dečiji kompakt disk u izdanju BGP RTS-a. U prodaji. Kad nekog volimo, za njega činimo sve što možemo. Pa i malo više. Jer to je ono što ljudi rade. A mi smo tu za ljude. Halk Bank. Keš krediti sa godišnjom fiksnom kamatom od 7,45%. Pauza u otplati svakog sedmog meseca. Halk Bank. Ljudi pre svega. Deco, u prodaji je najnoviji album muzičke radionice Mari Mari. 15 najzabavnijih pesama za zdravo i srećno odrastanje. CD možete kupiti u prodavnicama PGP RTS-a. Novo od Lego Friends. Wow, stara vatrogasna stanica. Ovo bi mogao biti savršen prostor za kuću prijatelja. Zajedno ga možemo učiniti neverovatnim. Strava, bicikl sa alatom. Ovo što nam treba je muzika. Juhu, ovo je najbolji prostor za kuću prijateljstva ikada. Thank you.